A ti si taj što ga je poslala gospođada, jel? Da. Nego, vidi, mogao bi odmah počneš da radiš. Može. E, nekakvi magazin, nekakva novina. Kai Society, ti značiš ti to na engleskom. Oni organizujemo njima rođendan. Večeras je rođendan high klasa. Nisam ja deo više tog društva. Aleksa, dragi, ti si uvek u tom društvu i za to društvo. I nemoj da ti padne na pamet da te ne vidim večeras. E, Matija, slušaj. Što se tiče Sofijinog ugovora, on, kako to misliš, nemam izbora. Dobro, daj da potpišem. Pošto nemaš izbora, moj izbor je da ja biram kad i gde će se potpisati ugovor. Prekini da petljaš Aleksu naš život. Molim, ne podnosim ga. E, a ti prestani da petljaš Sofiju Šubarević u naš život. Ja nju ne podnosim. Obećavam ti da nikad posle ovog ručka neću izaći sa Sofijom Šubarević. Nikad i nikad. Ideš sa Sofijom. A nemoj da me zajebavaš. Stani. A nemoj to da radi. Stani, slušaj. Ona je zaštitno lice naše firme. A ovaj bankar od koga nam zavisi kredit, opsednut je njom. Ja znam sve o tebi. Apsolutno sve. Znam također da si na Interpolovoj poternici i da koristiš lažno prezime. Ako gospođi Adi bude falila samo dlaka sa glave, budi sigurna da ću te prijaviti. Adi, opa dečko, pa ti si sad zaljubljen u Adu. Gospodine Matija, ja se baš i ne radujem što sam prepravljao financijski izveštaj. Znate da stvari stoje mnogo bolje nego što smo mi napisali. Koja je gospođa Ada to videla? Šta je, bre, tebi? Ti normalan? Pa ja sam to lično sa njom i dogovorio da malo prodrmamo ovog njenog novog sina da koji prstom ne mrda za ovu firmu. Razumem, pa ti stvarno misliš da bih ja radio protiv rođene tete? Tvoje je samo da potpišeš. Za mene veća cifra, a za tebe šmekerski potez zrelog muškarca. Ja baš htedoh da te zovem, da te pitam kako se završilo ono sa pištoljem. Kako ti znaš da pištolj? Ne znam, kakav pištolj? Lila, ne foliraj me. Pa sama si sad pomenula pištolj. Ja sam. Shvatila sam da ti je Aleksa sve rekao. Ja sam otišla. Imam košulj i smoki koji moj tata jednom nosio na neki prijer. Hajde da probaš. Ali to ti je uspomena. Da, tebe će to učiniti srećnima i mene će ako ti bude taman. Rekli ste da imate neki posao za mene. Pa se sad javljate da mi kažete da ga prihvatate, pretpostavljam. Da, ali me zanima tačno o čemu se radi. To ćemo u četiri oka. Aleksa, požuri, počelo je, kasniš! Evo ima prenos i na TV-u! Evo me, gotovo sam za minut. Imam čak i lovu za taksi. Kako izgleda? Sačekaj minut, vraćam se odmah. Sofija, molim te. Poslednje upozorenje. Luku više nećeš videti. Ali ne možete da sprečite ljubav koja se rađa. Jel ti to meni pretiš? Ne. Odakle vam to? Nas dve smo mnogo različite. Jer ja tebi pretim. Šta ti ovde s ovom propalicom? Istoš li ti sa onom čije zanimanje ne bih da spominjem? Ja sam je pozvao. Je li ima neki problem? Ima, ja ne znam odakle tebi ideja da izvodiš moju devojku. Ajde, direktor banke te čeka. I direktora banke detaljno znaš. Ajde, prekini, polazi sa mnom. Pa pusti me, bre! Kako? Tako možeš s nekim drugim, ne možeš sa mnom. Ajde, ajde. Tebi ću polomit. Polomit ću te sledeći put, taj mučilu tu! Kažu da život pije.
piše romane. Kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al često mane. I sve je neizvesno, osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom, jer zvezda sve mi da. Igra sudbine, kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Čoveka niko da ponizi. Sam čovek samog sebe. Kakva ideja ovoj degenčini da dovede moju devojku ovde, a? Polomit ću ga! E, aj pogledaj. Evo, kreni se. Pogledaj me. Svakako ti je lepši pogled kad gledaš u mene. Prestani da se ponašaš kao kretin. Suze su najveći neprijatelj na ovakvim mestima. Ajde, ispravi se i nasmeši se. Ajde, zagrlimo, Dobro večer. Mi se provodimo. A ti? Verujem i ti da se provodiš. Novi sin, stara snajka, kakva neprirodna kombinacija. E, ja sam joj rekla isto to od reči do reči. Ali dobro, vi ste liberalni, kod vas može svako sa svakim. Dijana, za Boga! Pa šta, jesam nešto slagala? No, ništa, ništa. Bravo, centar. Izvinite mi za trenutak. Ti si večeras pobedila. Molim? Došla si sa najvećim đubretom od čoveka. Sigurno će ti dati i lentu kao glupače godine. Ne razumijem. Aleksa je najveći ološ kog poznaje. I samo da znaš da će te iskoristiti i baciti. A kako vi to znate? A šta misliš kako ja to znam, a? Ej, čao, otkud ti? Zar Luka nije trebalo da dođe sa tobom? Sa mnom, da. To mu je bila priča za tebe, kao što vidiš došao je sa Sofijom. Mislim, to mu je bio plan od početka. Ja ne znam zašto ti odbijaš da vidiš šta se ovde dešava. Šta ja to odbijam da vidim? To kako se ovde rađa jedna lepa ljubav. Vodi svog neuračunljivog sinčića. Časove lepog ponašanja na prijemima visokog društva naplaćuje. Dobre me, Munčino, ja te polovim sad od... Prekinite obojica s mesta. Ako napravite još jednu glupost, zapamtit ćete me do kraja života. Ja sam te već zapamtio. Dosta mi je vaše gluposti. Nećete večera svojom krvlju mamiti ove pirane.
Jel jasno? Ovo je skandal. Počeli ste i sekretarice da zovete na prijem. Dobro, pa i ti si bila konobarica pre nego što si postala manekenka. I sad kad bismo gledali ko je šta bio pre nego što je postao slavan, verovatno bih ja noća sedala ovde sama sa sobom. Da, pošto vidim u društvu si. Kako ide? Odlično. Hoću da me spojiš sa ovim raskošnim divljakom. Sa Lukom? Ne pitam te šta košta. Što sa onom sirovinom? No dobro, svi znamo da se najbolji proizvodi sastoje od najkvalitetnijih sirovina. Ja više ne mogu noći. Vidi, sva se svom golu u vodu pretvorila. Ajde, zove ostale pa da večeram. Crko gladi. Pa to je samo da Veljko spava. Ja? Da. Pa gde su ostali? Pa Luka je otišao na onaj prijem časopisa High Class. Gle, sad je taj parazit postao elita, ja? Otišao sa Sofijom, Mila, kad je čula odlepila. Ja ću bre, muško, pokvareno. Sad nam uspijušam otišao. Da. Bez Mile? Ološ. Da, a još su izašli na televiziji zajedno kako ulaze ruku pod ruku. Mila kad videla... Ja bih žive na ražnju okretala. Jao, njega je tu uspioš. A šta je Mila uradila? Pa ništa. Otišla je ona na prvećim ludila tamo. E, bravo. E, svaka joj čast. E, tako i treba. Dosta su se fine devojke povlačile pred tim kurvinskim ološem. Ne znam što ti kažem, nisam pametna. To znamo. I šta kažeš? Mila žari i pali. E, ako. I što mi je drago, svaka je čast. Pametna, pametna devojka, prepametna. Evo, ja kad ti kažem. Jeli, a pa kako će ona da uđe kad nema tu pozivnicu? Pa sa Aleksom otišla, on ima. Šta si rekla? Da. S kim je otišla? Šta sa Aleksom, šta ti? Mila i Aleks? Da. Sestra ti je prepredena. Šta? Lukava, glupača, glupa. Jel me čuješ šta ti kažem? Kako je pokvarena, pa to je neverovatno. Pa šta je sam li normalna? Pa šta ona ima s njim da ide bilo gde, a ne na prijem, ej? I šta on ima nju da vodi pored mene žive? Vas, na šta krvi ću im se napiti? E, a vidjet ćeš, ovo je skandal! Gospode Bože, to je sve ludo. Ma dogovoreno, dogovoreno. Ajde, zove joj tvoje, da hitno pakuju kamion. Isporuka večeras, ajde mi. Alo, Janko, idi u skladište i proveri protivpožarne uređaje. Ajde. Šta? Sustva? Frkam. Ali šifra je odlična, odlična. Malo se promo, vidi ljudi. O, bivši rođače. Nešto se mnogo tresiš. Kokainska ili kockarska kriza, a? Šta hoćeš ti od mene? To što ja hoću, to ću dobiti. Ali taj račun neću još da naplatim. Ima vremena.
Samo ja mogu da napravim od tebe medijsku zvezdu. Ali od tebe zavisi koliko ćeš se prepustiti mojim umećima. Čekaj, čekaj. Ja da budem zvezda? To mi zvuči super. Mislim, evo ništa, ja se prepuštam pa ti pravi slobodno. Inače, sve ove muškarce koje ovde vidiš nisu postali medijske zvezde, iako su se prepustili Klaudini umeće. Kako uzdižem u zvezde, tako provlačim i kroz blato. Se sećaš toga ili treba opet da te podsjetim? Ćao. U njenoj televiziji sam dao prvi intervju. Divno, znači ušao si u ovaj svijet uz pomoć đavola lično. Sofija, vidim ponela si štab za pecanje i judic. Što ne pecaš? Pecaš novo kanačom, stari više nije interesantno. Tetkica se razlajala. Čuvaj se ti ove zmije. Ona ne samo da ujeda, nego i da. Konačno i ja sa tobom da se slažem. E, samo trenutak. Ide da te upoznam sa nekim važnim ljudima, može? Kad daću ti se krvi napiti za sve što si mi napravila s Aleksom? Evo, vraćam te ga. Danas ga lepo sažvakala i... Ah, ispuljeno. Sad je taman za tebe. Mekan. Da ti se ne slome zubići. Kalaštura. Kakav je to posao po mraku? Do sad nije bilo toga. Neka hitna isporuka, najavili su me ranije, znaš, nego sad moram stalno da sam u pripravnosti. Strašno. Ajde, vozi polako noć. Ne boj se, bre, ja ću to brzinu u svetlosti. Ja ti kažem da ne brzaš, da voziš polako. Zatvori vrate, ljubite, brate. Ajde. Čuvaj se. Šta si sad zaboravio? Ko ste vi? Zovu me Komarac. Šta radite vi ovde? Došao sam po svoje. Ne razumem. Ivan. Nije tu. Ako nema ono što mi duguje, uzet ću ono što ima. Šta misliš o tome, lepotica? Poznam, ovo je gospođa Petrović. Luka Kanački, drago mi je. A, gospodin Petrović. Luka. Mislila sam da bi bilo lepo da se upozna. Hoću da pričam sa tobom. A, pričat ćemo kod kuće, ovo nije mesto za priču. Hoću sada da pričamo. A, znaš da ne podnosim ljubomorne scene. Isto tako kao što i ti znaš da ne podnosim lažove. Obećao si mi da nećeš više da se vidiš sa njom. Verovala sam ti, a ti si me slagao i ponizio. A to što si ti došla sa Aleksom, to nikom ništa... No, ne zamenjuj teze. Ja sam njega naterala da me dovede ovamo kad sam videla vas dvoje na televiziji. Koga si videla na televiziji? Tebe i Sofiju kako ulazite ruku pod ruku. To? A to je bez veze, oni tako snimaju, znaš? Ma, Luka, prestani da me praviš budalom. Ja s tom devojkom nemam ništa, ništa nemam. Razumeš ti? Evo, sad sam je po novom ugovoru smanjio pare. Nisi održao obećanje. Dosta mi je svega, Luka. Ali, gospodine Kanački, ko je ova gospođica? A, gospođica, ona je moja zaposlena u firmi od mene. Ja sam u devojka. Pa da, u stvari... Ja sam u devojka koja više to nije. Zbogu, Luka. Ila, gospođice, nisam... Gospođice... Što se dešava tu? A? Pa ništa. Nesporazum, glupost. Biće to sve okej. Tako ti je to kad se petljaš sa siljamčicama. Da? E, ljubavi, ako hoćeš dođi do kafića, tu sam s rođakama. Mislim, ako nisi legla. Pa, na prijem u magazina Highclass. Otišla si na prijem bez mene. E, stvarno si super. Ja, bre, slučajno sam došla ovde, nisam ni planirala. A izvini, a kako se to slučajno upada na takav prijem?
Tako što sam videla Luku i Sofiju zajedno na televiziji. Kako to misliš? Tako lepo, došli su ruku pod ruku. To pravi par. Si realna i? I raskinula sam sa Lukom. Dobro, dobro, i treba tako. Samo mi je žao što nisam tu pa da napravimo šorku. Slušaj, nemoj ti ništa da brineš. Ima da pokažemo njoj i njemu, obećavam ti to. Pusti sad to. Dobro, ali obećaj mi da se nećeš nervirati. Obećavam. Ju, za malo zaboravim, ali tu je Matija. Jeste. A sa kim je ona? Ne znam, došli sa nekim muškarcem. Sa muškarcem? Pa i to je bolja kombinacija nego da dođe sa Sofijom Šubarević. Ajde, ajde, izveštavaj me celo večer. Evo, zovi kad god, bit ću budna. Neću te večera sigurno zvati. Imam drugi plan. Kakav plan? Opuštajući. Beži odavde, ne zanimaš me. Nisi tako govorio kada si stao na mojim vratima i dahtao kao pas. Šetaj. Usput je niko nekog lekara. Pošto za svaku bolest postoji lek. Od jedne bolesti nema leka. Ta bolest sam ja. Zapamtit ćeš ti mene, Aleksa. Aleksa, bez prezimena. Gospodine Kanački, kako se osjećate kad niste direktor Kan Holdinga? Odlično. Nisam direktor, ali mislim da je to više njihov gubitak nego moj. Šta nam planirate u budućnosti? Započinjem novi posao, bit ćete obavešteni na vreme. Da li je gospođa Ada pomogla u tome? Ne, ona nek pomogne sebi. Meni nije potrebna njena pomoć. Kako to mislite? Pa recimo da će njoj biti potrebno dosta sreće. S obzirom na to kakvog je sina rodila... Hvala puno. Baš sam ponosan na tebe. Kako izgledaš i kako pričaš. Hvala. Samo, nemoj da pominjaš Luku, šta će ti to? Opet ga braniš. Ne kažem ja to zbog njega, zbog tebe. Dobro, pusti sam to. Moram da nađem Milu. Konobar! Daćeš mi jedan viski. Luka, sine. A, nisam ti ja, sine. Prelepo izgledaš. Hvala, znam i sam, nego šta je s tim viskijem? Mene ne možeš da poniziš, Luka. Ne moram ja da te ponižavam, sam si se dovoljno ponizao. Sad si mi sluga, znaš. Kajaćeš se jednog dana zbog ovih reči. Ići. Kajaćeš se. Viski! Ništa me ne pita. Došla sam da se napijem. Sipaj mi šta god, samo neke duple. Nemoj, molim te, znaš šta je bilo prošle kupe se napio? Ne znam, Tića. Bila sam pijana. I znaš šta ima novo? Opet ću. Sipaj bolje ti sam i ti ja ne otimam flašu. Pa imam ovde neku domaću lozu, dobro je. To je lutko. Sipaj. Koji te Andrak skopao sad? Razumeš ti to. Ljubavni problemi. Da je tako, ja se ne bi treznio, čovječ. Pa da znaš da ti se i ja čudim. Tako nenormalan, a još uvek trezni. Sipaj. Nemoj ljubiti. Aj, ljubi me još jednom, pa ću da ti uletim u taj šank da te demoliram. Sipaj. Razmisliš jednom? Bolje da ne razmišljam, da ne bi postala masivna ubica. Cipaj. Jaka.
Šta je bre ovdje? E, Vuci, dobio sam adresu za utovar ovdje. Izgleda sam pogrešio. Nisi pogrešio. Treba neku robu da pokupim. Otvori vrata i uđi u kabinu. Ajde. Što da uđemo u kabinu? Zato što ja tako kažem. Ajde, ulazi. A ko će robu da... Mi ćemo da utovarimo robu, tvoje samo da uđeš unutra, da zatvoriš vrata posle i da voziš na adresu koju imaš. Ajde. Meni se ovo uopšte ne smije. Ma nema šta tebi da se dopada ili da ti se ne dopada. Radi posao. Ostavi telefon. Bez telefoniranja. Samo da... Ostavi telefon, bre, pička ti materina. Šta ti je, bre, dobro uradio? Više u životu palo na pamet da moju devojku bilo gde izvediš. Ona je moja. Kapiraš to? To samo moja. Mislio sam da je samo tvoja, moja bivša devojka. Barem tako izgleda večeras. A koliko vidim, ti želiš obe. Lepo ti kažem, prestani da huškaš Milo protiv mene. Niko nju ne huška protiv tebe. Sem tebe samo. Slušaj mi, Paćiniče. Polomit ću te, nećeš se za života sastaviti, ili ti jasno? Ajde, i onako sjedo čekaju da vide kog si kreten. Ovo je moje posljednje upozorenje obojici. Ako nastavite da se ponašate ovako, mene možete očekivati svašta. Ali zaista svašta. Derišta ne zra. Oni tvoji junci punokrvni, ako se noćas ne pobiju, ništa neće nam vreći. Ohohoho, pa vi se zaista poznajete. E, opet si mu klinula. Pričat ću ti, ali ne mogu sad. Odmah da si mi ga nabacila. Ali odmah. Vidi kako me čovek guta pogledom. Vidi. Ko te guta pogledom? Pa taj što ćeš da mi pričaš. Samo, ako ga ja večeras budem smuvala, možda ću ja tebi sutra da pričam. O njemu, o nama, o svemu, o... Svašta. E, pazi, ovako, pazi. Ovo je ovde, ima godina, znaš, ali to je opasan frajer. On kada nekoga gleda, on ga odmah izmota, a mene gleda. Pa vidi kako me guta pogledom, pogledaj. Ja idem sad, a vi nastavite da se gutate čime god hoćete i kako god hoćete. Ne interesuje me. Zvaću te sutra da ti pričam kako je bilo. Neću moći da spavam od uzbuđenja. Šta ti je? Šta se desilo? Molim te me ostavi, nisam raspoložena. Vodi računa o njih dvojici da se ne pobiju do kraja večeri. Ako stigneš od silnog udvaranja. Kakvog udvaranja? Od gutanja očima, eto kakvog. Samo pazi kad progutaš tu ženu. Nemoj posle meni da se žališ na loše vare. Ja tebe ništa ne razumem, o čemu priča? Dobro večer. Ja sam Dijana Erski, čuvena modna kreatorka. Mislim, sigurno si čuo za mene. Nisam. Šta mogu da učinim za vas? Mnogo više nego što misliš, frajeru. Mnogo više nego što misliš. Ja sam tebi rekla ko sam. A ti si? Ja sam Ivan Žegović. Ivan. Kako moćno ime. Ivan. A je li, Ivane, u kom si ti svojstvo? Ja sam menadžer za odnose sa gostima u biznis klubu.
Evo što ja volim menadžere za odnos. Jel vam treba nešto? Treba. Šta? Ti. Molim? I viski. Viski s ledom te postavljam. Ne. Onda viski bez leda. Sa vatrom. Viđi, gospodine, da ti rečem, mi se ovdje ne miješamo s gostima. Ako mene za kojim lude ovakve ovdje sve nije dozvoljeno, nisi ni ti izuzetak. Ajde, bježi, vaj. Ajde. Gospodjice, počastovam se kako me zapljusnula vaša ljepota. Nestani. Prijatno. Mislim da smo pominjali neku vatru, je li tako? I sad prekad sam našla gospodina Frajera. On tako mene da šut. Tiče, ja to nisam zaslužila. Jo, šta s tobom da radim? Pa mene samo treba voleti. Pa evo, ja to i radim, ali ti to izgleda ne vidiš. I treba me pojiti. Pojiti? Hoćeš vodu? Hoću. I još jednu lozu. Duplo. Sipaj. E, ne može. Ti čo? Da li ti neko skoro demolirao kafanu? Tio. Sipaj kad ti kažem. Na. Na. Hvala što si došao. Ma ništa. Znaš koliko sam se uplašila. Ono lik je jeziv. Kaže ga zovu komarac. Onaj zelenaš? Dakle, znam. Znaš ti koliko sam ja daleko od tog sveta. Zato si se setila mene kad si se uplašila. Dobro, zato služe ljudi koje voliš. Molim te, nemoj da me nerviraš sad. Sam mislila... Samo si znala da ću biti tu za tebe. Da. Eto, si zadovoljan? Nisam, ali tek ću biti. Ti si nemoguć. Samo čekam da se ohladiš od Luke. Što pričaš to? Luka je... Luka je lik u koga si zaljubljena. Shvatio sam sve. Nisam. Jesi. Ne, nisam. Da, jesi. Nisam. Dokaži. Nisam. Razuveri me. Ma... Šta radiš to? Beži tamo. Ništa, samo pratim radnje. Nisam tako mislila. Pa, možda nisi, ali bilo je sjajno. Ajde, ponovno. Ma neću, beži tamo, tikva ne jedan. Zaljubljena si u Luku. Ma... Znam, ovo je baronica Donka de Saeli, o kojoj sam vam puno pričao. A ovo je Klaudija Čarapina. Ona je, da kažem, domaćica večeri. Baronice, izuzetna mi je čast. Dobro nam došla. Hvala najlepše. I meni je drago da sam ovde. Nastavite vi da ćeskate intenzivno u ovom ekskluzivnom lokalu. Ja imam posle. Prijatno. Izvolite. Divan ste prijatna. Svaka čast. Izgleda svetski. Hvala vam na tim divnim rečima.
Pogotovo kada to kaže jedna baronica, da ni ništa drugo ne ostaje nego da uživam u komplimentima. Verujte da imate razloga za to. Stvarno ste sjajni. Nadam se da će biti i prilika da se družimo i nakon ove večeri. Pa naravno, biće mi zadovoljstvo. Ako sam dobro razumela, Orlanda, vi ćete u buduće više vremena da provodite ovdje. Da. Moj suprug, baron Jean-Jacques de Sely, je nedavno preminuo. Mnogo mi je žao. Da. U svakom slučaju, želela bih da vas pozovem na jedan ručak u biznis klubu. Htela bih sa vama da uradim jedan veliki intervju za naš časopis. Ne bih u ovom trenutku davala intervjue. Još uvijek sam u žalosti. Da. Izgledaš kao čobančica koja je izgubila svoje ovčice. S tobom nemam šta da pričam. Sa mnom tako niko ne razgovara. Ni sa mnom. Oprosti se od Luke. On je moj. Samo izvoli. Poklanjam ti ga. Pa baš mi je drago zbog vas dvoje. Sirotinja na sirotinju i treba da ide. A u tvom slučaju zlo na zlo. Shvatit ću to kao kompliment. Nisam ni sumnjao. Zapamtit ćeš me, Aleksa. U Žegović biš. A ti zapamti ovo veče. Biće jedno od lepših. Zbog onoga što te čeka. Pa šta me to čeka? Pa kao? Mnogo si se ti opustio, Luzerčiću. A veče još nije gotovo. O tome ti pričam. Uživajte. Reče. Vozačku savraćenu. Jel te? Da. Janko, ne mogu sada da pričam, zaustavila me policija. Ako imaš cinkaroša u firmi, mrtav je. Zajedno sa tobom. Sutra mi dovedi Milu čim Luka ode na posao. Naravno. Treba da poslušiš gospođicu Šubarević. Luka i Aleksa su neuporedivi. Poverili ste? Pa, nešto jesam, a nešto nisam. Možete da me razumete šta hoću da kažem. Idiote, nesposobni! Izvini, molim te, nisam namjerno, života mi. Iskreno, ja sam se uvek čudila zašto se vi družite sa tom Dijanom. Pa i tebe bi iznerviralo da si je videla kako besramno nasrće na Ivana, ko neka rušina. Na Ivana? Ti i ja smo najsjebaniji u celoj ulici. Nije nas ostavio, samo to nije hteo. Brate moj, da drmnemo ti ja jednu na ex, sad si slobodan momak. Aj, živ. Živjeli. Ajde. Lepo ti kažem. Ne volim kad te vidim tako tužno. On mi je usreći. A kako? Ali večeras je trenutak za to. Thank you.
paket je spreman.